U proteklih pola godine najmanje 7 bankarskih službenika u 5 gradova Srbije uhapšeno je zbog krađe oko 80 miliona dinara. To prosto tako je sa parama. Najbitnije je da miš ne dođe u žito. To je najbitnije, a ako neko hoće da ukrade, on zaista uvek nađe način. Od Beograda do Niša i Sjenice, od ljudi pred penzijom do novozaposlenih, od prisvajanja novca sa tuđih računa do iznošenja stotina hiljada evra iz trezora. Vi ste svakog dana u milionima i onda verovatno vas ponese ta emocija prema novcu. Tako da mlad čovek uvek je postojala mogućnost da se polako mije. Da li sad neko ko ovo gleda i kaže aha, on je uzeo 200.000 evra, mogao je da isprazni moj štedni račun, da li su građani ugroženi? Istražujemo koliko iskušenje je biti svakodnevno okružen tolikim novcem, kako se banke štite i da li je novac koji čuvamo u njima bezbedan. To je otprilike kao igra mačke i miša. Prevaranti kad se već odluče na taj korak, oni pokušavaju da se doviju i da nađu rupu u sistemu koju dobro poznaju. Sistem sa druge strane ima težnju da se zaštiti. Predvideo je, da kažemo, mrežu sistema za detekciju i ono što je dobro, svakim slučajem, dobro u lošem, svakim slučajem prevare, sistem preispituje svoje kontrole zaštite, gleda gde su bili propusti i poboljšava ih. Ja sam počela da radim u banci sa svojih 25 godina i radila sam 2 godine kao blagajnik, a kasnije sam postala savjetnik za klijente za fizička lica. Naša sagovornica bila je donedavno radnik u jednoj od opljačkanih ekspozitura i svedok prevare. Zbog uhapšenih kolega i slučaja koji će se uskoro naći na sudu, krijemo njen identitet. Ja sam se osjećala mnogo loše. U tom momentu zaista nisam verovala nikome. Pokušala sam da im pomognem na sve moguće načine. Otprilike sam pretpostavila ko je to mogao da uradi. To se dešavalo otkako banke postoje, toga je uvek bilo, ali ranije se dešavalo jako retko. Čak statistika kaže da se jako retko dešavalo zato što su radnici prolazili specijalne provere, od provera porodice, predaka, do provera čime se bave, gde odlaze posle posla. Međutim, koncept ljudskih resursa u poslednje vreme dosta je se promenio. Obično budu to ljudi koji su primljeni preko veze ili su pod nečijom zaštitom ili se jako veruje. U ovoj banci mesecima niko nije slutio šta se dešava. Novac se odlaže svakog dana fizički u kesama koje su propisane za trezor na kojima piše APN-ska struktura. Novac je u momentu predavanja brojan, on se uvek slagao, ali problem je bio što on nije prikazivao stvarno stanje njegove blagajne. Onda je on višak držao na svojoj blagajni dok nije kontrola, a kada bude kontrola u tom momentu, on je prebacivao na trezor i vraćao, znači kad se završi kontrola. Nije fizički iznosio novac, on je novac u toku dana uplaćivao na račun svojih bliskih srodnika i podizao je posle taj novac na bankomatu. Kontrola ukupnog novca u ekspozituri nije rađena redovno, objašnjava Suzana, i zbog toga milionski manjak dugo nije primećen. Pa ja mislim baš zbog situacije koja je nastala vezano za koronu. Prosto su ljudi izostajali s posla, nisu bili stalno tu. Ti neki sistemi kontrole su zakazivali, verovatno zbog nedostatka ljudstva i kadrova koji to rade. Ali mislim i da je velika ekonomska kriza učinila svoje, da su ljudi
prosto negde došli u tom svom stanju svesti da misle da nemaju izlaza. Najveću sumu novca, čak 300.000 evra, uzeo je 51-godišnji službenik banke iz Kragujevca, uhapšen u avgustu prošle godine, dok se poslednje hapšenje odigralo početkom februara u Sjenici. Ipak slučaj 46-godišnje bankarke iz Niša, koja je osumnjičena da je duže od 10 godina skidala novac sa deviznih računa klijenata i na taj način uzela oko 200.000 evra, imao je najjači odjek. Postoji jedan disbalans između plate i novca koji službenici banke svakoga dana jednostavno gledaju svojim očima i koji im prolazi kroz ruke. I svi oni, gledajući te cifre, verovatno traže način da i oni, da kažemo, dođu do tog nekog velikog novca. Naravno, pravno imovinski zna se ko ima pravo i polaže pravo na sredstva koja su mu na računu, kako ta sredstva dolaze. Uprkos tome što su pronevere u bankama punile vesti, u Udruženju banaka Srbije tvrde da su ovi slučajevi retkost. Ako pogledamo finansijski sektor u celini koji ima negde oko 22.000 zaposlenih i pogledamo broj transakcija koji se kreće u desetinama miliona godišnje koji se izvrše, onda, da kažemo, taj broj pronevera i taj broj incidenata koji se desi na nivou godine u suštini spada u domen statističke greške. Novac klijenata je apsolutno bezbedan. Kada dođe do ovakvih incidenata, banke u suštini najčešće se naplaćuju iz polisa osiguranja ili opet na neki drugi način u organizaciji same banke. Tako da ovo svakako ne može da utiče ni na jedan način na klijenta. Kako je to prvo uopšte moguće da u jednom bankarskom sistemu koji je pun tih nekih procedura neko može da taj novac klijenta, banke, učini svojim? Kao u svakom sistemu gde se radi sa ljudima, prosto nemoguće je u potpunosti predvideti sva dešavanja u domenu koja čovjek može da smisli. Pogotovo u domenu neetičnog ponašanja. Ovde se radi u suštini interne prevare, su prevare koje koriste prvo zloupotrebu privilegija, zloupotrebu poverenja, poverenja koje vam je poslodavac dao, znači vi to svesno u nekom trenutku prekršite. To je nešto što prosto ne dešava se često, ali je zato i tako vrlo teško za predvideti. Zbog svega ovoga banke imaju veoma stroge testove i provere za one koje zapošljavaju, a i čitavo odeljenje i sisteme unutar kompanije koji pokušavaju da prevare i zloupotrebe što pre otkriju i spreče. Ljudi rade i desetine godina u bankama i to su, da kažem, vrlo etični ljudi, moralni, i banka im veruje i ti ljudi prosto odolevaju takvim izazovima. Naviknuti su i verujem da možda u prvom mesecu rada im to sve deluje neobično, ali verujem da kasnije apsolutno nemaju tu vrstu izazova. Ja sam, na primjer, kad sam počinjao da radim, imala direktora koji bi s vremena na vreme prošao predlaganje i ubacio nam 500 dinara prosto da vidi da li ćemo da mu prijavimo taj višak. I onaj ko ne bi prijavio, on bi mi posle rekao da je to uradio i da više ne može da radi, da je kod njega to neki presudni faktor, da nije hteo da bude pošten i iskren. Tako da te provere nekako stalno od menadžmenta moraju da postoje. Tu prosto kad je čovjek u ogromnim parama, ne možemo se verovati ni 90%, a ne 100%. Veoma često motiv za ovakvu krađu novca jeste financijski problem u kome se službenik nađe. Od minusa na računu do kockarskih dugova. Ipak poseban profil ličnosti će posegnuti i za tuđim parama. Ljude motivišu različite stvari i u pitanju su zapravo različite crte ličnosti. Ali ono što je sigurno je da možemo da napravimo neki, da kažemo, fotorobot takvog počinioca. To će biti najčešće pre osobe muškog pola. Ovo se smatra nekom vrstom muškog kriminaliteta zato što se žene ređe nalaze na takvim pozicijama. Misle da su bolje od drugih, lepši, pametni, uspešni, da misle da zaslužuju mnogo više. Takođe, egocentričnost, odnosno usmerenost na sebi i sobstvene potrebe, nedostatak odgovornosti, nedostatak osjećaja krivice.
Ukoliko budu uhvaćeni kao počinioci, najčešće negiraju svoju umešanost u zločin. Nije retko da imaju saučesnike u ovakvim zločinima, zato što prosto imaju taj površni šarm, harizmatični su, znaju kako da se približe drugim ljudima i to im služi prosto da nekoga navedu da im pomognu u izvršenju zločina i da kasnije taj isti zločin zataška. Bez obzira na to koliko dobro poznaju sistem, lopovi u belim okovratnicima kad tad budu otkriveni. Da li postoji način da se to uradi i da te nikada ne uradi? Ne. Knjigovodstvo je prosto takva nauka gde mora da postoji balans. I može da se ne primeti određeno vreme da je balans narušen, ali kad tad mora da se nađe. Nema aktivnosti koja se ne desi da ne ostane zapisana. Tako da zapis o svim aktivnostima ostaje i one se onda kasnije, da kažem, u tom back office analiziraju i službe koje se bave ovim poslima prevencije, prevara, informacione bezbednosti, analiziraju transakcije i uočavaju sumnjive po nekim njihovim paternima. To je opet stvar interne banke. Iako je krađa čiji je svedok Suzana bila rasvetljena, i dalje osjeća gorak ukus toga da su za zločin mogli da odgovaraju nevini ljudi. Nisam verovala do poslednjeg momenta dok nisam videla šta je radio i koliko je to bilo podmuklo prema ostalim kolegama da im napravi krivičnu odgovornost. Prosto uvek se setim Tihog Dona i one rečenice kad si naučio da grešiš, moraš da naučiš i da odgovaraš, da se negde dovede stanje svesti pojedinca da za učinjeno delo mora snositi odgovornost i da to bude jako teško, da kada tako neko nešto uradi to je bukvalno upropašten ceo jedan život, ako ne i više života, porodice, dece. I koliko god da se usavršavaju sistemi i zaštite, verovatno ćemo i dalje slušati slične vesti. Većina pokušaja ne uspe, a da onaj mali broj koji i prođe bude u krajnjoj meri vrlo brzo otkriven. Naravno da će biti, do toga će uvek biti dok god postoji ljudi, dok god postoji novca.